Pozdrav svima ljudi, sa vama je Čoda Gamer i danas imamo Tekit Classic epizodu 9. Da, 9. U prošloj epizodi je bilo smor, znam, zato što smo svih onih koliko minuta pravili jedan glupi solarni panel i to je to. Samo sekunda, čeki. Gdje je bre? Malo pjesmice da slušajemo. Sada nastavimo. Dobro, dokle više bre? Jedi govna. Ja sam istrošio Emerald. A nisam da majke. Čekaj, nije. Mislim da je dovoljna veličina za jednu prostoriju. Pa da samo još ovdje. To je to. Let's do it! We will see today. I idemo. Tako je. Ja, brate. Čekaj, sam ja sad uboleo? Ne mogu verujem šta radim, bože ljudi, ja sam lud majke. Sad neću ništa. Idi bre, bić. Ništa idemo po onaj materijal. Materijala. Gdje su pussies? Eno ga pussies, one. Com'è pussy? Pussy coming. No shops. Yeah. Mnogo bijele, mava tekstara, ne znam šta. Ne zove spec ili
Stacks, kako već. Sve u svemu, bit će u deskripciji klepa. Samo što nikad nisam probao Packit i Shader Smooth. Šans. Hop. Opala. Ide. Ure. Ajmo, where is the pussies who want to talk me? My penis! Čujem zombija. Zombi. Usrao se. Kad sam vidio da ima 300 i nešto bio Packit Srbija 1 i 13 lajka i 0 dislajka, to je stvarno ljudo. Ako neko nije dislajkao do sad, ali kad sam ja video, bilo je 0 dislajka. Tako da, hvala svima koji su lajkovali to. Nadam se da će pogledati i ovu epizodu, kao i sve ostale. Jer Packit je jedna jako zabavna igrica i sve to. Malo riječ, to je dobra. Jao, bre. Šta radim, bre? Who the fuck is this? Malo će biti smor ove nekoliko epizode dok izgradimo sobe, a poslije kad krenemo mašine, pa ovo, pa ja. Pa lele. Pravit ćemo i kvari. Ako znate što je to, ako ne znate, jebi ga. Čekaj, sad. Ostavljamo to tu. Koliko volim taj zvuk, poljuđa. Joooo, mamu ti jebe. Dođi bre. Fair, usme. Ostali mi tikovi srosu. I to. Ajmo smislit nešto. Potrebno. Nešto zabavno. Da li uopšte osti nešto zabavno? Kad imaš ti barem naftu, neko nema. Dobro, kad smo već stali kod panela, solarni, sad ćemo solar panel, onda ide high voltage, ne, medium ili low, samo ćemo, ništa moramo low, da bi na, sad ja slik, ili sam poluteo, ovo drugo. Stane strada. Evo, mi ćemo je napraviti. Narodu, tad dajde da se zabavimo nečim drugim. Kompresor.
Ujebote, šta je uradio? Stano. Ja. Pravimo kućni rudnik. I da. Ja se zajedno. Napravili smo carbon plates. Kako smo ga napravili? Čekaj. Ovako. Onda uzmemo još jedno to. I napravimo jednu lopticu. Sad ću pokazati. Uf, bre. Život. To je kućni rudnik. Ajde, zapalilo se da Bog da. Ja napravimo tu. Uzmemo tada, ostavimo tu, dobijemo to, stavimo kompresor i krene garaž. A do tada we'll go into the rudnik. Moramo malo istraživati u rudu. Zapalio sve do Boga. Bre, gumen! To meni treba, sine. To meni treba. Voho! Osjećam da je ovo plodno zemljište. Šubola. Zato ništa ne vidim močićem izvan. To imaš jedan sigurno. Nema. Samo da ne idemo na neki rudnik. To je to. Čekaj bre. Čim je tu zemlja, znači da ima rudnika sigurno. Samo ne znam gdje. Mnogo znam. Čekaj. To čujem nešto sa strane, znači da je tu neka garant. Tu je negdje. Tube i decu. Mnogo znam. Jao, bre ljudi. I'm back. Joba. Jaba.
I šta vam kažem ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, Techit epizode 9. Nadam se da vam se svidjelo. Meni nije baš jer sad smo pravili sobu, išli u rudnik i ništa više, a sad to ćemo napraviti malo više irona. To bi ti živo. I to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav.